Vidim na ovim trenizima, stvarno su, mene su prijatno iznenadili, znaju da igraju skoro svi, tako da malo sa kondicijom kad dođe na svoje mjesto mislim da se može nešto napraviti tamo. Nije stigla ni da ode zato što prosto to je toliko dugo trajalo da evo sad idem stvarno opet na svjetsko prvenstvo i u međuvremenu sam... Najteži u grupi. Ja mislim Nemci, oni su generalno uvijek, Nemci su Nemci. Koja god reprezentacija u karlingu i bilo čemu, Nemci su Nemci. Ali mi ćemo, nećemo se dati, idemo muški da izguramo to svjetsko prvenstvo i da se vratimo. Idemo se zadovoljstvom, vratit ćemo se vratiti malo u vojsku i ako To ni futbolski, a mislim da smo dođi kao utakmicu na pristani zbog terena, stavili smo srce na terenu. Mi smo profesionalni fudbaleri, ali imamo pripreme, imamo ozbiljno, sad šalu na stranu, imamo ozbiljne pripreme, ozbiljno su pristupili celoj priči, imamo gore na starom difu, imamo teretanu, bazen, saunu, ovdje nam je Voždovac dao teren, zaista svakom času hvale za tehničke pripreme i Savez Beograda nam je dao terene na Aristu. Možda je, ajde ne mogu da kažem da je muzika sporedna stvar, da se time bavim, ali ja generalno uživam u svojoj porodici, obožavam fudbal i uživam u muzici, tako da te tri stvari su meni najbitnije u životu i to me ispunjava i čini srećno. Ovo se razi žanrova u životu, poslije se pravi nekako se vratiti u sport. Samo veruj, pa makar ostao bez svega, makar uzeli mi sve, a moju mrvicu neba uvek podelit ću na dve, ti samo veruj, samo veruj. I kada padneš najviše, ja ću imati sve. Pa Niša kaže da smo se ne vraćali na Englezi. Znači, Englezi treba nas. Ljubi smo se Nemačko, nisam ne znam nikad nisam vidio tamo kak igraju, ja se radim dobro druženje. Kakva atmosfera, kako te pripreme, s obzirom da nije malo lako, da imate obaveze? Termin, uklopiti termine najveći problem. Pokušavamo, svakodnevno smo na vezi, ali nas 30 ljudi skupiti na jedno mjesto je malo teže, ali imamo taj timski duš na neki. Pa, mi smo gledali neke highlightove koji imaju na sajtu, tamo na sajtu i mogu vam reći da oni biće teško, biće teško, ali naravno uvijek se plašimo najviše Nemaca. U stvari ne plašimo se nikoga, ali ćemo vam daju obazrivi da budemo kad su Nemci. Ali nisam. Mnogo mi je teško, 11 na 11 igramo na ovom velikom terenu, treba vremena da se privikne čovjek. Kako ti inače iskustvo? Pa super, učimo od najboljih, od Alberta, Bureka i Niše, oni nam onako stvarno pomoći na terenu, a i trener Serpa Kifer. Jaki vetrovi hoće da razore mir i svaku nić što nas spaja, al mi se držimo zajedno, al mi se držimo zajedno.